Ti si čovek koji je postigao najbrži gol na svetu. Jel možeš ti da veruješ u to kad kažeš? Pa ne mogu, nestvarno mi. Uglavnom ljudi su zapamtili dan danas kad me vide, evo ga ovaj, što je dao najbrži gol. Sad moram da te lobujem školski. Prečka! Dobrodošli u novi video. Novi video je tu, znate već da sam malo postao redovni. Ako ne znate, vjerojatno niste redovni na kanalu, niste uključili notifikacije, niste se subscribe-ovali, tako da, šta čekate? Ovo je novi video, ali možda postane novi serijal, vidjet ćete već o čemu se radi i treba će mi vaša pomoć, jer ne znam kako ovo da nazovem. Morate da vidite prvo o čemu se radi. Kad već ranije nisam bio redovan, provodio sam dosta vremena na YouTube-u. Kada ukucate fastest goal in the world, prva, druga, treća stvar koja izađe je ovo. Ne znam da li ste naleteli na ovaj video, da li znate za ovaj video, ali ovo je jedan od najbržih golova na svijetu. I postigao ga je dečko iz Beograda. Ovaj video ima 14.096.187 pregleda. Čak ni moja pesma nema toliko. Znači, više je stranaca vidjelo ovaj video nego naših ljudi, tako da možda niste ni vidjeli ovo, ali da vidite kako izgleda najbrži gol na svijetu koji je on postigao. Bam! I ljudi moji, to je to. Ono što mene zanima je, vidim da je ime kanala Vuk Bakić, da je ovaj klip postavljen pre 9 godina, pre skoro 9 godina, i da u opisu nema ništa. Možda ovdje ima neki kontakt. Nema. Ono što je poenta i zbog čega ovo može biti serijal je što hoću da pronađem svuda po Balkanu ljude koji su popularni bili na internetu zbog nečega što su radili. Da li su to neki mnogo dobri golovi pa da probaju da urade to opet, da li su to neki mnogo loši promašaj pa da probaju da promaše opet, iako je to možda nemoguće da se promaši dva put u životu, ali ko zna. Tako da sam došao na ideju da pokušam da pronađem ovog lika. Sad je pitanje kako pronaći ovog Vuka Bakića. Možda Instagram. Stari, šta mi znači Instagram, brate, kad ne znam kako lik izgleda uopšte. Ja sam pre 9 godina izgledao kao da sam imao 12 godina. Moram lepo pogledati moje video, da vidim šta mogu da skontam iz ovog klipa. Ovo je Dorćov. Ovo je Dorćov 100%. Stadion Dorćov. Ovo je 100% to. Igrao je ili za GSP Polet ili za FK Dorćov. No le! Dođi da mi pomogneš vamo. Onaj lik što je dao najbrži gol na svetu, brate. Kiđipa. Jeste, to je, pa to se snimao on te video. Kiđipa. Kao tko znaš da je Bakić, brate. Kako si vidio? Znam čovjeka. Još sam mnom skoro. Kiđba kadavra, čovječe, razumiješ ti? Dorćovski bojan, bure. Kiđba kadavra. Kiđba kadavra mu je bio nadivan. Ja krenuo da tražim ovo po netu, a nisam pitao čovjeka, tu širo se. Bajan, što ti piše Bajan? Nekaj se zove Bojan, ovaj upisao Bajan. Najče skraćenica, Dorćov je dugačka reč, pa DRCL, brate. Bajan. Tu Bajane bre, tu Bajane bre, pola i jedan ti spavaš. Te pošalji mu poruku, Bajane, odmah da si poslao Bakiće broj 2 hours later. Nole održao svoje obećanje, našao mi je broj, hvala Bajanu Stupiću. Kako si ga upisao Bajan, jel moguć? Trenutak istine. Da li je broj uopšte u funkciji, ne znam. Kako lik danas izgleda, ne znam. Da li hoće da snima, ne znam. Da li može da se dobaci s pola još uvek, ne znam. Zvoni, to je dobar znak. Halo, Đota ovdje, ako znaš možda celu YouTube priču, nešto što radimo oko futbala, oko futbalskog kanala i to. Znam, puno video snimci. Dobio sam tvoj broj od Bajana Stupa, Bajana. Nole, ovaj je igrao sa tobom u Poletu ranije, no Nikola Novaković. Pa sam htio da te pitam, da li si možda da snimimo neki video gdje ćeš probati da opet daš takav gol i gdje ću ja opet probati da dam gol koji si ti dao? Eto, onda ja ću da ti, brate, pišem ono kad šta budem sredio snimatelje i vidimo se bukvalno možda već sutra. Važi, važi, javi se. Super, brate, hvala ti, ajde na vezi. Uspio sam da pronađem misterioznog lika sa ovog klipa koji je postigao najbrži gol na svetu. Bilo mu je potrebno manje od 2 sekunde za ovaj gol i to ću baš da ga odvedem na isti ovaj teren. Ne znam ni u kakvom je stanju, ne znam da li ima mreže. A ono što me zanima je da mi u komentarima dole predložite i ko bi sljedeći mogao da bude. Ja bih ovaj serijal možda nazvao Izgubljene legende fudbala. Treba mi vaša pomoć, pišite ime serijala, predloge ko bi sljedeći mogao da bude dole u komentarima. Ajmo mali. Ajmo mali, idemo, idemo. Dosta, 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 umorio sam se. Prijavam se za šutiranje sa pola terena. Znači, o, o, je li gol? Nije gol, jeste gol. Idemo, Vuče! Kako je? Evo mi ga današnji protivnik. Vuče, hvala ti što si se ugojio u ovih posljednjih 8 godina. Koliko već, da ja mogu da te povedim. Ti si čovjek koji je postigao najbrži gol na svijetu. Jel možeš ti da veruješ u to kad kažeš? Pa ne mogu, nestvarno mi. Šta je posle? Šta se posle desilo, ajde? Pa posle je krenulo to
buknulo je, bile su novine. Uglavnom, ljudi su odmah znali, po tome su me prepoznavali. I posle toga, kako se menja tvoj život? Šta se dešava, brate? Uglavnom, ljudi su zapamtili dan danas kad me vide, evo ga ovaj. Šeda najbrži gol. Ako vi domaći niste pogledali taj video, imat ćete dole link u deskripciji, bacite pogled na to. Nole će danas da imitira golmana i Nole, nećeš smestiti da pređeš 5 metara. Slobodno se uputi ka golu. Evo, lobovaću, nećemo da te lobujemo, dobro. Po jednu ili ja da odmah rokam 10? Idemo po jednu da vidimo, ajde, ko će prvi dati gol i ko može da da najviše golova od tih 10 šuteva, ajde. Vidimo da li može da se postigne isti onakav gol kakav je bio. Sprema, Nole! Idemo! E, da vidimo da li ima i dalje tu. Ne, dobra stvar je što imaš daljinu, ali samo pravac, eto, godine nemam, su nemam preciznost. To. Ušao si u moju kategoriju. Teškaš. I tebi, moram kažem, to nije pohvalno. Loša, tačno ruke. Desilo se ništa, ja sam ostao u fudbalu i dalje radim u fudbalu. I eto tako, to mi je neki lep period života. Uglavnom, dosta drugara koji imam sada, s kojima se dan danas družim, su iz tog perioda. I eto, to je neki stvarno lep period u mom životu. Inače, osim tog klipa, što se tiče samog gola, ništa se tu nije desilo. Malo novine, znaš kako. Malo i devojčice. Devojke? I devojčice. I devojčice, a? To je to. Tad si bio fit. To vole, znaš, fudbalere i fit. E, ovo je. Nije. Pa, jeste ova, ali za jedan gol pored. Ja neću moći se dobaciti Nole, me ometa, vidi ga šta radi. A? Dobro. Izgleda da je lako, ali nije, vidiš. Ne mogu lepo da se koncentrišem na to gde lopta treba da ide. Samo se koncentrišem na daljinu. Ja mislim da je ovo ta. Ja kažem da nije ova, ali bit će. Jedna će biti, moraš da ga daš, imaš to, samo je pitanje pravca. A, brate mili. Ova je ta, ba to. Ova je ta. Koje su šanse da ga daju to? Dobro, vidim da si bolje to ide nego kod mene. Ne! Jesi pokušavao taj gol da daš pre nego što si ga zapravo dao? Jesam. Dao sam ga jednom pre toga, ali nije bio početak utakmice. Pa dobro, znači ti si bio svestan da može da uđe i samo si raspaljivao. Evo je! Bolja! Ide! Jao, blizu! Ovo je tvoje, znaš. To je ta. To je ta. Idemo! Sad sam ja postigao najbrži gol na svijetu. Ako sam pobedio čovjeka koji je lično dao najbrži gol, sad sam ja broj 1. Znači ja da imam 14 miliona pregleda sad. To je ta. To je ta. Vidi, moram ti priznati, bolje izgleda nego moj. Sad moram da te lobujem školski. I... Prečka! Neće ga i neće. Da li ja sad mogu da zaređam još neki? Slaba. Moram da se ne obrukam, vidi. Dosta ljudi će gledati ovo. Dobra! Treba da se desi još koji put. Pored gola. Dobra dužina, ali pored gola. Aj. Op, dobra, jao, gol. Nije uspio da uhvati. Dobro je za vijušica bila, vrati. Dobra. Čekaj, ti si video golmana na 16 metara, na koliko je već bio. I da, rešio si da šutiš. On je bio izašao i pravo da ti kažem, gledao je nešto po nebu. Dobra, idemo! Mi smo odradili ovo zbog čega smo došli. Uspjeli smo da pronađemo čovjeka koji je postigao najbrži gol na svetu. Uspio sam da dam sličan gol kao što je on dao, on je uspio da ga ponovi. Hvala na pozivu. Iskreno, kad sam te video prvi put sad, rekao sam, brate, ovo neće moći se dobaciti s pola, brate. Debeli Ronaldo nije za bacanje, sad nas ima dvojica i trojica. Sporio sam na Noleta. Čekao si, je li moguće da sam dobio old school dres? Evo, jedan poklon. Ovo je Poletov dres iz... 82. na treću. 18-ica, da imaš, da nisu sve ovi evropski klubovi. Da budu i lokalni. Kolekcija dresova se povećava, a evo, u to ime ja ću pogodim prečku. Samo malo, momci, evo. Za Polet, prečka. Sativa. Naprimjer, ti si
se bavio fudbalom do koje godine? Pa do 24. recimo. 24. Onako znači. Da sam gajio neke nade. Kad si ti mislio da će biti nešto i kad si shvatio da neće biti ništa? Jer to je bitan deo, jer mi pričamo uglavnom sa profi fudbalerima koji ono imaju pa ne, uspešne karijere. Ja sam uvek bio i dobar đak, posle sam i studirao, posle sam išao i na specijalističke studije, nekako sam uvek gledao i da guram i tu školu uz naravno fudbal. Tako da eto, to je možda savet za mlađe da se bavi školom isto kao što se bavi fudbalom. Jer kada fudbal ne uspe, nešto mora uvek da se improvizuje. Kako kažu, forma je prolaza, klase veča. Vuče, hvala ti. Hvala puno na pozivu. Pišite u komentarima još neke urbane legende, nešto što možemo snimiti, nešto što je vezano za fudbal ili neki drugi sport, da se oprobamo u njemu. A do tad, budite dobri i napravo trenirajte. Pozdrav!